Pozdrav drugari, ovih nekoliko dana verovatno ste pratili šta se dešava na Harkovskom pravcu. Mi svi koji smo bili tamo znali smo da usled nekog jačeg udara naši neće moći da izdrže, međutim neki od oficira se malo preračunali, pokušali su u Harkovu da urade kao i na Hersonu, da ih puste u te džepove i da ih unište, kao što sam im prošli put rekao. Njima je to krenulo polako, pa su onda poslali jedno pojačanje, drugo pojačanje i krenuli su napred. Sad, da li je stvarno tako kako kaže naše ministarstvo odbrane, nama ostaje da verujemo da ide pregrupisanje, povlačenje s jednih pozicija, pojačavanje drugih. Ne znam, nisam visoki oficir, neću da sudim naše, da se bavimo borbama. Što se tiče tog pravca, tamo sve su dali, znači dati Izum, u Krasnom Limanu se vode borbe, tamo je Mališ, kaže da su ih svu noć tamo pokušali negde s ponoći napadati, nisu uspeli da ga probiju nikako. No, na tom pravcu već znate sve je dato što je mogla se dati, ukrepili su se na Severnom Donjecku i trenutno tamo po oficijalnim danima ide pojačanje, znači da Ukrajinci ne krenu dalje napred. Jedino što je realno to da su kod nas gubici veoma mali. Po toj proceni, po proceni toga u odnosu gubitaka jednih i drugih, može se reći da je stvarno tada išlo neko povlačenje o kome mi nismo znali na Donjeckom pravcu, jer mi se ovde krećemo napred. Znači, i ovde su pokušali na nekoliko pravaca da prođu, dobili su tako po tamburi da se češu jako dugo. Međutim, u čemu je stvar? Stvar je u tome što imaju mnogo ljudi koji su se vratili iz Engleske, iz Nemačke sa obuke, pojačali su tehniku, dovukli su je na prvu liniju fronta i ako naši budu pametni pa udare taktičkoj avijaciji kao što bi trebalo da urade, onda sva ta grupirovka koja je izašla na Izumskom pravcu će biti uništena i Harkov ostaje skoro bez ljudi. Znači moraće da se žure da ih dovedu nazad u Harkov sa nekih drugih pravaca, a to će biti malo otežano jer su juče tek počeli da rade ono što ja već pričam 3 meseca, znači da treba ostavljati bez struje, bez vode, bez gasa, bez ičega. I na ruskoj televiziji kad sam bio, pričao sam o tome, rekli su mi da to ne treba tako, ipak su tamo naši ljudi, rekao onda ćemo ratujemo 100 godina, znači ili ratuješ kako treba ili ne ratuješ nikako. Krenulo je u tom pravcu i udarili su naši, boga mi, žestoko. Vidjet ćemo kako će to završiti. Što se tiče našeg pravca Donjeckog, Krasnogorovki su pokušali da naprave jednu jako veliku grupaciju koja je trebala da krene u napad na Donjeck, međutim naši su je zasekli, Ljoša i tamo drugari administratori na Telegram kanalu objavljuju video sa tog materijala, sa tog terena koliko je meni izvesno. Znači ovde gube jako žestoko. Po sravnjenju s onim što su oni napravili na Izumu, ovde su naši pokreti napred mali, ali po sravnjenju koliko ljudi brani te njihove pozicije, to su jako veliki uspehi. Oni su zauzeli velike površine po kvadratnim kilometrima, tamo gde je bilo jako malo naših ljudi. Čije su to greške, a greška je sigurno, jer ne možete kad ideš napred da ne šalješ ukrepljenje koje će tamo da podržava te ljude. Nadam se da će neko odgovarati za to, vidit ćemo, ali kažem vam, znači na našem pravcu kreće se napred, Majorsk je zauzet, Marinka, Avdejevka, Marinka, ja ne znam, tamo ostalo je još malo, nisam bio tamo. Iz Avdejevke naši momci kažu da su isto krenuli napred bili, ali dalje ih zaustavljaju, dalje tuče artiljerije i avijacija non stop. Jedan deo toga možete da vidite na Telegram kanalu, Ljoša mi non stop priča, treba reci ljudima da se potpišu, tako što potpisujte se. I
Da, video sam tamo da je Vladimir Stanić osuđen za učešće u ratu na Donbasu. To je onaj čovjek koji je sa Počučom došao ovde da ubija naše ljude. Inače u ratu nije učestvovao ni jednog jedinog dana. Došao je na teritoriju Donbasa, ni oružje nije zadužio, posle 2 dana je uhapšen. I on je osuđen. To samo dokazuje ono što ja pričam non stop, da Počuča i Bratislav Živković su radili i rade i dalje za službu. Živković kak minimum, zato što on je i bio ovde s oružjem, slikao se s oružjem i sad je s oružjem u rukama i njego niko ne dira. Tako da tačno je sve to, znači što smo pričali. Evo čovjek koji, ja protiv njega lično imam mnogo čega, zato što on je došao sa tim idiotom Počučom koji se sad vrte tamo gde to, da razvaljuje sve naše što smo napravili u Lugansku i Donjecku. Lugansku su uspeli, u Donjecku nisu. Međutim, što se tiče učešća u ratu, znači čovjek nije video rata. Došao je u Snežno i drugi dan je uhapšen i posle toga je deportiran i osuđen. A ovi dvojica, znači, šetaju se tamo vamo i njih niko ne dira. To je samo budali može da bude nejasno da rade na službe srpske, u stvari na engleske službe. Toliko za sada, ako bude nekih novosti javljam vam. Jedno je sigurno, znači budite uvereni da pregrupisanje ide u svakom slučaju. Žrtve su kod nas jako male, znači momci koji su čuvali Izjum, tamo ima naših Srba, imalo je nekoliko poginulih, naši nisu, ali po sravnjenju sa Ukrajincem to je procentualno ništa, ali stvarno ništa. Oni su izgubili ogromnu količinu tehnike, kako će to da nadoknade ne znam. Šta naši polkovodci misle dalje ne znam, vidjet ćemo, ali sve u svemu u Donjecku krećemo se napred. Čitao sam na YouTube, međutim ja loš internet ne mogu sve da pročitam. Mnogo je krenulo, Rusija propala, drž ne daje, pa nije to baš tako sve lako, ali ajde. Grešaka ima u svakom ratu, nijedan rat se ne vodi samo pobedama, u ratu se bitke i gube i teritoriju se gube, vraćaju se. To da je ovo bila nečija greška nema nikakvog smisla lagati, to jeste bila, pitanje čija i kako, ali u svakom slučaju sve što je dato vratit će se nazad, pa vidjet ćemo samo s kakvim žrtvama s jedne i s druge strane, jer ipak je lakše braniti nego osvajati. Toliko za sada, izvinite što je bez videa, čućemo se.